Život koji svi toliko volimo ume na trenutke da se surovo poigra sa nama. Navede nas da pomislimo da će sve biti savršeno, da ćemo biti uspešni, bogati i srećni. A onda nas tresne na zemlju i ostavi nam ožiljke koje ne možemo da sakrijemo. Od njih ne možemo da se oporavimo. Dobrodošli u emisiju Balkanske prevare. Nalazim se u Crnoj Gori, tačnije u baru. Večerašnja priča nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Šta će se desiti? Pogledajte i ostanite uz nas. Ja sam vaš istražitelj, Goran Stojićević. Emira P., 49 godina, domaćica iz Mostara, obratila nam se za pomoć jer je njena bratanica Selma nestala. Da se upoznamo, ja sam Goran. Emira. Emira, je li tako? Emira, jeste. Dobro. Emira, recite mi... Vi niste mogli da me sačekate u Beogradu, je li tako? Pa nisam, pošto mi se žuri. Dobro. Mislim, od brata Emira, čerka mi je nestala, mislim, jednostavno izgubila nam se. Aha. Izgubila mi se, mislim, ja sam je odgajala. Ona je ostala bez majke, majka je ostavila, mislim, otec... Kako se zove bratanica? To je bratanica, je li tako? Bratanica, jeste. Kako se ona zove? Selma. Selma. Dobro, recite mi nešto više o tome. Vi ste iz Mostara, ste mi rekli, jeste. Tako? Mostar. Jeste. Kako je bilo na putu? Pa dok. Naporno. Naporno, ali šta ću moram. Dobro, ako već ne možete da čekate, ok, nema problema, ajde, rekao da napravimo, nije problem. Ovo, mada sam ja na odmoru, a recite mi nešto više. Meni se žuri, stvarno, mislim, vjerujte, mislim, prije 10-15 dana je ona otišla, nije mi se javila. Uopšte se ne javlja? Uopšte se ne javlja, a ja sam onaj našla u njeznom rokovniku da je kao u bar otišla. Ili uopće, mislim, zato sam ja došla ovde da je nađem. Jer moj brat je umro, njezin otac. Kad je on umro? 2001. Jel imate rokovnik? Da, jel imate li taj rokovnik? Ima, ima. Da vidimo. A recite mi, Emira, šta je ona radila, pogledajte to, Dragane, pa ove ćemo poneti, možemo da ponesemo kasnije to. Može. E, recite mi, čime se ona bavila? Pa ona je ovako, da vam kažem, ona je ostala mala bez mame, mama je njezina očela. Kako se zvala majka? Mislim, pita vas zbog toga, zato što sve to ima veze sa istragom, pa nikad se ne zna, mislim... Ja, dobro, nije problem. Gde može da odvede istraga? Ona je otišla u Hrvatsku, ona se vratila u Hrvatsku. Nije majka njena? Jeste majka njena, ostavila mi je bila, ostavila je brata i Selmu, mala je bila. Mala je bila. Mala je bila. Ali su se razveli, jeli ili je napustila? Pa jesu, napustila je ona, ali na kraju su se razveli. Mislim, moj brat je nije htio vratiti, tako da, mislim, ona se je preudala. A šta je radila Selma? O čime se bavila ona? Selma je bila divno dijete, što se tiče toga, dok nije upala u loše društvo. Dobro. Mislim, a išla na dva fakulteta sam je ja spremala, ja sam je odgajala, ona je na dva fakulteta, nije ni jedan završila. I onda je počela manekirja, e sad... Sa manekenstvom, jel? Jeste, mislim da... Manekenstvom se bavila, jel? Jeste. Da li je bila uspešna u manekenstvu? Pa nije bila uspešna, mislim, ona je išla, dolazili su neki momci, ljudi, ja nemam pojma, po nju sa džipovima, Mercedesima, mislim, ja mislim da i to malo nju, ono, mislim, povuklo i tako da... Kako je povuklo? Je li to društvo? Dolazili su, pa društvo, ne... Društvo, sigurno upala loše društvo, mislim, jer oni su meni bili sumnjivi. Ovi što su dolazili po nju, sumnjivi su mi bili, a sad, šta je tu, ja ne znam.
Znate možda da li je imala Facebook, da li je odlazila na Facebook, pa da li ima profil? Pa jes, pa svako ima sad profil, mislim, malo ko nema profila, mislim. I naša sam je u Rokovniku da napisala je da će ići u bar, e sad, što će ona u baru, je li u Upcinu, ja ne znam. Čekajte, ništa vam nije rekla da li će da radi ili već? Ništa ona meni nije rekla, samo jedno jutro nestala, jednostavno nije mi se ne. Recite mi, je li imate Selminu fotografiju? Pa nisam ponijela slike, a imam u mobitelu njezine slike. Imate, imam. Dobro. Možda mi prebacite? Možda. Ćemo na Bluetooth? Možda. Ajmo. E, okej. Okay. Dobro. To je ta fotografija. Emira, recite mi, gde ste odseli ovde? Ovde sam odsela u jednom hotelu. U hotelu, jesu. Dobro. Da li možete li meni broj telefona? U stvari, Dragan ima vaš broj telefona. Ima, gospodin. Da, okej. Okay. Ja ću vas zvati, pogledat ću dnevnik, ima dosta ovdje. Ja bih vas molila, ako bi mi mogli izaći susret, mislim, stvarno, ja sam je odgajala, mislim, ona mi isto moje, kada sam i ja rodila. Zbog nje se ja nisam ni udala, ni... Mislim, ostala sam, nju sam odgajala sama, bez oca njezinog, mislim, jer otac je njezin umro i tako da, to ima od brata čerkica i tako mislim da je, jednostavno volim je. Da. Dok se Emira udaljavala, dugo sam gledao za njom. Shvatio sam da je ona žrtvovala najbolje godine svog života, negujući dete koje nije njeno. Poželeo sam da je pomognem od sveg srca, ali sumnjao sam da ćemo uopšte moći da pronađemo njenu bratanicu. Selma P., 27 godina, bivša manekenka, pod istragom zbog sumnjivog i nenajavljenog odlaska iz kuće. Selmina slika bila je prebačena u moj telefon, ali nisam znao odakle da počnem. Emira je rekla da je Selma imala plan da dođe u bar ili ulici. Pitao sam se da li je još uvek u ovoj okolini ili je otišla nekud dalje. Obilazio sam obalu nekoliko puta, ali nije joj bilo ni traga. Jedan stari ribar ispričao mi je o čudnim dešavanjima na jednoj novoj jahti,
koja se pojavila izvan marine, ali nisam u tom trenutku smatrao da je to važna informacija. Pošto nisam imao srca da odustanem od ovog slučaja, a sa druge strane nisam imao dovoljno informacija, pomislio sam da bi mi Selmin dnevnik mogao pružiti neki trag. Ne volim da čitam tuđe poruke, pisma, a kamoli dnevnike. Ali morao sam. Tajne i maštanje jedne odbegle devojke, devojke koja nije uspela da bude ono što je želela. Morao sam da saznam o čemu je pisala, šta je osjećala pre nego što je pošla na taj put i zašto se nije javila svoje tetki. Pročitaću vam nekoliko odlomaka. Jadna moja tetka, kad bih joj samo mogla sve ispričati, olakšati dušu, ali ne smije. Bojim se da bi umrla na mjestu kad bi znala da tebe volim. Nikad joj neću kazati. Ti si moja tajna. Dok za tebe ne zna niko, mogu te voljeti do beskraja, do zvijezda. Kako da podnesem tu strepnju, to lutanje, to ponižavanje? Ne mogu te se osloboditi, Harise. Svakog dana govorim da će otići, da se neću ni okrenuti. Voljelo bi me to, znam. Možda ne bi ni uspjela stići do vrata. Srce bi mi na mjestu prepuklo i što bi od mene ostalo? Ti bi nazvao moju tetku sasvim miran i ravnodušan i ona bi tad znala sve. Pa bi i ona umrla za mnom. Zato ne mogu. Ne usuđujem se otići zavijek. Ne mogu poželjeti drugog čovjeka. Samo tvoje lice za mene ima boju i oblik. Ponekad se pitam odakle dolazi ta ljubav. Koja to sila cijedi moje biće do posljednje kapljice ljubavi. I tu posljednju dajem tebi danas. A sutra? Što će sutra sa mnom biti? Rekao si danas da me voliš. A ja sam pokušavala da ti vjerujem i pitala se kako me možeš voljeti kad sam prljava. Zbog tebe sam se uprljala, ukaljala svoju dušu. Pitam se često, hoću li ikad biti sretna? Odlazimo zajedno. Umjesto da objašnjavamo svima kako i zašto, da spaljujemo mostove, odabrali smo pustolovinu. More, vino, sunce. Hoće li to crnogorsko sunce ogrijati tvoje hladno srce i prišapnuti da budeš bolji prema meni? Kad bi samo znao koliko te se bojim, koliko te želim i koliko te mrzim i bolim. Sve ono što mi radiš boli, vrijeđa moje dostojanstvo. Ali ljubav valjda mora boljeti. Da bi smo je duže pamtili. Da bi se o njoj pjevale pjesme. Da bi smo jednog dana mogli reći kako smo živjeli život. Život na moru. Idemo u bar. Sunce, more, jahta. Volim te, Harise.
jahta. To mi zvuči poznato. Da li je to ista ona jahta o kojoj nam je pričao stari ribar? Odlučili smo da našeg detektiva prerušimo u ribara, alkoholičara, u koga niko neće posumnjati i da ga pošaljemo da izbliza osmotri tu sumnjivu jahtu. Tog popodneva naš detektiv je snimio nešto interesantno. Na palubi jahte pojavila se jedna devojka koja podseća na selo. Evo vidimo i jednog muškarca sa njom. Kasnije ih vidimo kako odlaze na plažu. Thank you.
Pošto mi je detektiv javio da su otišli u diskoteku Illusion, otišao sam da se lično uverim da je to ta devojka koju tražimo. Bilo je potpuno ista kao na slici. Znači, to je Selma. Sve vreme je bila na onoj jahti. Pogledajte ovog muškarca kome se s puno ljubavi naslonila na rame. To je onaj kome je pisala one reči pune ljubavi i čežnje. Volim te, Haris. Izgleda kao neki playboy koji je pobegao od svoje žene da se malo provede sa ljubavnicom, pošto se vidi da je dosta stariji od nje. Kasnije, po povratku iz diskoteke, detektiv je primetio da se na jahti nešto dešava. Selmu kako šeta po palubi. Čini se kao da je nervozna. U ovoj crvenoj haljini podseća na Rose iz Titanika. Samo se nadam da neće da skoči. A sa druge strane jahte vidimo jednog drugog čoveka. A i Selminog ljubavnika. A takođe i trećeg čoveka koji nešto plaća ovom prvom. Ali ko su to one iste osobe koje je Mira viđala sa svojom bratanicom? Moram ja da kažem da mi se nimalo ne dopadaju. We'll be right back.
Narednog dana detektiv je primetio svađu na palubi jahte. Dosta mi je svega, dosta! Dosta joj je čega? Strašno, jadna devojka. Ne znam kako da ove snimke pokažem njenoj tetki, ali mislim da bi trebalo da sazna istinu. Nije tog popodneva, detektiv je kolima pratio džip kojim su se Selma i njen ljubavnik odvezli do grada. Selma izlazi i vidimo je kako ulazi u jednu zgradu. Tamo se zadržala sat vremena i ponovo vratila u isti auto. Pogledajte. Nedugo zatim, ista radnja se ponavljala, ali u drugoj zgradi. A onda i u trećoj, a onda i u četvrtoj, šta se to dešava? Čime se ova devojka bavi? Uveče detektiv se vratio na lokaciju blizu jahte i nastavio sa prismotrom. Vidimo Selmu na palubi, ali nije sama. Postoji neko koje čuva da ne pobegne na slobodu i ne bira srce. Thank you.
Narednog dana odlučili smo da pozovemo Emiru na još jedan razgovor i da joj bez odlaganja saopštimo ono što ni jedan roditelj ili staratelj ne bi voleo da čuje. Pite prvi snimak. To je ona. To je ona. Jel to? Jeste. Jeste, jeste. To je Selma, ja? To je Selma. Dobro, pogledajte u kom je ona društvo. Ona je tako društvo imala me i u Mostaru. A jel ja mogu nju da vidim? Ja bih želela nju da vidim i da s njome popričam. Znam, Emira, ali u toku istraga ja mogu da vam kažem, ali bojim se da su ti tipovi, mislim, malo komplikovaniji nego što smo mi mislili. Mi smo se malo raspitali, Dragani, a ko su te osobe? Ne bih baš da se uplićete, ni vi, a ni mi, dok ne budemo saznali neke stvari. Pogledajte drugi snimak, gde se ona nalazi? Zar je moguće da Selma tako, mislim, nešto bi mogla? A šta će ona ovde na brodu? Pa, da znam, ja bi vam rekla. Ne znam. Pogledajte sa kime je. Pa, vidi. Meni ne odgovara to društvo. Ja sam vama prvi put rekla kad smo se sreli da mi ne odgovara društvo. Njeno, a nisam mogla ništa da učinim jer ja nisam videla kad je ona meni otišla. Mislim, ja da sam znala da će ona otići, ja bi nju zavezala. Ne bi ona meni otišla. Ništa, morat ćete da ostanete pribrani i da sačekate dok se istraga ne završi. Vi možete, ako hoćete, da okrenete policiju, mislim, nikakav problem, možemo da vas uputimo. Ali, s obzirom da smo... Možemo dati informaciju sad, trenutno, gdje je, dok ne izvršimo istragu. A pogledajte, Emira, treći snimak. Pogledajte. Gorane, dragi, zar je to moja Selma? Nažalost. Ja ne mogu da povjerujem. Mislim, baš ono, ne znam. Nemam pojma, nemam riječ. Stvarno. Jel mogu čaš vode? Može. Jel može čaša vode? Može. Ja, nije muše, dobro. Prekiraj vas. Šta ćemo da radimo? Ja vam prepuštam da radimo, ako možete mi izaći u susret da je pronađemo. Mislim, to je prostitucija, mislim. To ne znamo, Emira, za sada još uvek. Pa videla sam ovaj snimak, ne trebate me tešiti. Ne znam. Ne znam šta će pokazati do kraja istraga. A ja ne mislim iće za Bosnu dok ja nju ne pronađem. To, mislim, kad bi ja napravila Belajn, mislim, kad bi ja nekoga uhvatila... Ona jeste živa, to je najbitnije u ovoj priči. To je meni bitno da je živa, ali ne treba ni ovo raditi. Mislim, što sad, koliko sad vidim slike. Apsolutno se slažem, ali morate da sačekate do kraja istrage. Pa koliko treba da to traje? Javit ćemo. Jer ja nisam dovoljno ponijela novca da mogu plaćati. Platit ćemo mi smeštaj. Nikakav problem nije. Ali morate da ostanete da vi ništa ne preduzimate. Nije problem, ja ću ostati. Mislim, što se tiče toga, mislim, ja kad sam videla ove snimke, mislim, me... Na ovo mesto ne smete da idete. Je li to okej? Obećajte mi da nećete ići. Obećam. Okej. Samo... Ja bih vas molila da što prije to... Ne smijete da ugrozite ni po koju cenu istragu, o tome se radi. Dobro. Dobro, kako vi kažete, mislim, ali stvarno ovo je nemoguće šta sam, mislim, šta sam sad videla. Biće to okej. Evo, izvolite vodu. Biće okej sve. Samo je spazite ako možete ikako. Mislim da mi je ne bi odveli preko granice. Ako je odvedu preko granice, više ja neću vidjeti, garantujem. Detektivi su tamo, motre. Znam, sve to. Rekli ste mi. Ali vi ne smijete pojaviti da vas ona ne bi prepustila. Nema problema, samo... Mislim, ja vas molim, ja neću nigde, ja idem u hotel. Mislim, ja ću čekat dok vi meni ne javite i da mi je dovedete. Ja se ne moram nigde pojavljivati više. Apsolutno, znam i kako vam je, ali morate. Zaista vas još jedno molim. Ništa ne pokušavajte, ništa ne preduzimajte. Zaista su detektivi tamo, u kontaktu smo sa njima. Neću ja ništa poduzmati, mislim, ja vas samo čekam. A samo vas molim, ako mi možete pomoći, da mi pomognete. Okej.
Dobro. Mislim, ipak ona je još dijete za mene, mislim. Dobro, dobro, okej, nema problema. Možda bi se neka druga tetka u istoj situaciji odrekla svoje bratanice i rekla da više nikada ne želi da je vidi, ali ne i Emira. Te večeri, znajući da je Selma opet odvedena da radi posao kojim nijedna žena ne želi da se bavi, našli smo se sa Emirom. Mi smo vas doveli ovde. Detektivi su nas obavestili lokaciju na kojoj se nalazi ona. E, sad ćemo pogledati. Tu se nalazi. Eno je džip. Ovo je njen koga smo pratili. I sad ćete videti. Ona je tu. Ona je tu u ovoj zgradi. Ovamo. Goran, je li sve sa Selmicom? Jeste u redu. Jeste u redu, a šta radi i čime se bavi, sad ćete videti. Dobro, pa meni je samo drago što ste me našli. Okej, okay, a ja ću dobro. S njome da... Eno. Nego što su njeni tamničari uspeli da primete šta se dogodilo, tiho smo odveli Selmu u naš auto na sigurno. Bila je toliko uplašena, iscrpljena, izgubila je svaku nadu da će ikada povratiti svoju dragocenu slobodu. Odvezli smo ih još te iste noći do Bileća, gde je Mira imala neku rodbinu kod koje su mogli da se smeste do jutra, dok ne krenu prvi autobusi za Mostar. A šta se dogodilo kad su Selmin ljubavnik i njegov telohranitelj otkrili da ona nije više tu, ne bih umeo da vam kažem. Samo znam da idućeg dana jahte više nije bilo.